Samo ću reći da su ljudi prepoznali moj rad, da eto spremam se za jedno novo putovanje, takođe vezano za ovu moju modnu liniju. Evo, nisam do sada rekla, već ne znam koliko, nekoliko meseci sam i član Nacionalnog saveta za modu Srbije. Vrlo sam počastvovana, dobila sam poziv od njih, tako da mislim da je to nešto što su ljudi prepoznali i ja sam zaista ponosna. Volela bih da su ovu moju priču nastavim na Serbia Fashion Weeku, bez obzira što je on Serbia Fashion Week, on je izuzetna manifestacija, internacionalna, gde imate mnogo ljudi i nije vezana samo za modu. Zato što oni na više načina tu našu modu promovišu, nešto što ja radim samo oni, naravno na mnogo većem nivou. Takođe, oni promovišu i kulturno nasleđe, i turizam, i neke druge stvari, i vinarije, tako da učim od njih. I rekla bih još što se tiče ovog prostora. To je moja velika želja od prve godine. Znate, 2016. nije bila renovirana. Kasnije je bila rekonstrukcija. Posle je bila korona. I evo, sada sam zaista srećna. Volela bih da kažem da je izuzetna saradnja sa Narodnim pozorištem. Nije prva, ali prva na ovakav način.